otvoreno dano pot. Otvoreno dano. Kornjača, Kornjača, vazi se, idi u Kornjaču, mali. Idi kolu tapre, kolu tapre. Kolu tapre. Vazi se, gaj. Kloni, kloni, kloni. Pušti jako. Tako, ništa tu nema, nema tu ništa. Vazi mu nogu, vazi se. Vazi samo dišu, podbaci brazu, nema tu ništa, ajmo. Kloni nogu, kloni nogu. Njegovu. Tako, tako, okreći se ka meni, okreći se ka meni. Tako je, mali, bravo. Tako je, okreći se još, ništa to nije. Odbaci bradu i okreći se. Okreći se, okreći se, nema ništa. Tako je, tako, idi, idi na nogi, idimo na nogi. Idi polu. Okreći, okreći, ništa to, okreći se još. Nema, nema, nema. Ništa, već ne može da drži više, nema tu ništa. Samo diši, samo diši, bravo dole. Polako, ništa to, nema tu ništa, ajmo. Daj druge runde. Sad je 1-1. Thank you.